Figura Meda. Figura, ja mislim ovo je ovaj engleski pandur. Onda vozač Šlajh. Onda imamo ovog lika, ovo je neki pećinski Tarzan, šta je ovo, čekaj da im šta je ovo, koji je ovo proizvođač, piše ovdje nešto, nemam pojma, interesantno. Imamo onda ovoga Kinder Jaje, drži ovo 3K. Imamo onda ovog odžačara Slončinu. Slona odžačara, imamo onda ovoga, šta je ovo, nemam pojma, pingvina, nemam pojma kak je ovo. Pingvina, imamo onda ovog krastavca. Čovjek krastavac. Čovjek krastavac. Imamo ovoga.